Užas! Užas, kulminira! Gazpacho. Beber je rođendan, danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Neveni rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Majče, ja? A ne, to je zeleno, a? Ti bez reči govoriš to što te muče islama, sebi sama napraviš i sve što za njim s tobom jednom rečju porušiš. Iz tvojih krugova pakla čak ni sama izgled vidiš. Bih za tebe bio sunce, al tebi svetlo ne treba. Ko može sagraditi dugu ako stalno gleda tugu, samo ludak kao ja. Eska stalno diže i da popravi ih stiže, se popraviti da samo luda kao ja. Da kao ja. Kao ja. Samo ludak kao ja.
ludak kao ja. Samo ludak kao ja. Molim? Sretna rođendan Mila još jednom i sve najbolje. Najvažnije da si mi zdrava. Jer zdravlje ništa ne može nadoknaditi ni kupiti, a sve ostalo će stići. Naravno ljubav. Boga. Nemoj, molim. Stvorio nas ti, brate. A već ti zvučnik jedan ti van. Praviš neki dobra. Ovdje ga stavljao, čovječe. Pa ko ti je kriv što si tamo legao? U uši vezi zvuk. Ja sam ti rekla sinoć. Ajde, samo je ovdje. Aha, Uhvatio i tebe. što sam se otkrila tu mrežanku. Zajevala. O, kako me boli glava. Daj Bog. Odmah. Odmah čore. Sinoć skočina vam. Stvarno? Ne znam, Bela mačka. bela da. Sa debelim repom. Da. Ovdje je ovdašnja. Ovdašnja mačka. Otkud znaš? Sve? Ovdašnja mačka. Nije ništa pisalo iza mnog molje. To. Šta je to? Bio poživio posle. Onda se ja i vratim. Veliko. Veliki. Koliki je bio? Liki. To. Liki li? A? Ajde, tako.
islama sebi samo napraviš. Što napravim s tobom, jednom rečju porušiš. Krugova pakla, čak i sama izlaz ne vidiš. Ja bih za tebe bio sunce. Ti ne trebaš, ti vidiš. Ne, Što? pa nije me pozvao. Što nije? Pa? Rekao Bog. Nije. A tebi sve to Pa po čemu ti ne? Otvorio oči. A, pa je ustao sam u grad. Au, ko su? To ni ja se pitam. Jeste opet čak prezdivanili celu noć? Šta? Jeste opet čak prezdivanili celu noć? I ja opet. Veruj, nisam spala 2 sata. Jedino što mi izvuklo ono malo popodne. Ma šta ona i ništa. Pa ništa. Smažio sam gledaj. Jeste. Ko baba ne bi u krevet? Treba spavati. Šta će to kao? Da? Bez kao. Šta? Ne mogu ga 3 nedelje nema spavati. Šta si? Ne spavaš. Od kad smo došli. Zadnje 2 noći da pođemo kao spavati. Samo da sejem da obavimo ručinski i jedan konstruktivni razgovor. Pa ću da ti pričam. Ajde. Ja bih da pričamo Ja bih da pričam o nama, ja bih da pričam o nama, ja bih da pričam o nama, ti bez reči odlaziš. To što te muči islama, sebi sama napraviš. I sve što sagradim s tobom, jednom rečju porušiš. Iz tvojih krugova pakla čak ni sama izlaz ne vidiš. Čak ni sama izlaz ne vidiš. Ja bih za tebe bio sunce, al tebi svetlo ne treba. Ko može sagraditi dugu ako stalno gleda tugu, samo ludak kao ja. Pokušam da upamtim tekst. A? Ti si neozbiljan. Ja sam mislio da ti kao raspevani pevac znaš to napamet, ali ti ništa. Pa, znate kako, to je malo drugačije. Slušaj, stavi mozak. Mića, jutro znaš, oblači se. Odnosno, preslači nešto. I rekao, čovjek ustaje, znaš, i sad znam tu je negde zora. I ako te treba, znaš, ustajem, oblačim se i krećem napolje, vidim mraki. On leže, da, on leže, a spava. I onda sam uzeo i jedno 40 puta sam preslušao, otpevo i... Ovu, moju. Dobro. Loše i ovo ono. I onda sam dremnuo sad pa sam probudio Maju, znaš, već... Ajde da vežba. Već je zora uveliko bilo kad se ja legao, još jedno sat i po sam, verovatno. Pretpostavljam možda manje, možda više. Ovo je rekao, ajde Majo, rekao da mi to, dok ne bude gužva, sad vidim da se napravilo. Ali jutros kad sam ustao, shvatio sam da reč jednu nisam zapamtio sinoć. Znači, sinoć smo 100 puta. Od onolike, da. Pa vi ste, mislim, najviše. Ali sigurno, znači, reč nisam zapamtio. I kaže, Maja, sad ono ustaje, kaže, ja ne znam reč jednu. Ćuti, rekao, to je samo početak, doći će nam. Ali najbolji su ovi što imaju, ajde ovo Gangnam Style, oni ne mogu ni da ga nauče, ko će učeni korejski, oni će da džuskaju i to. Onda ovi što imaju Severinu, svako tera svoje. Znaš, ono vidiš kao, vežbaju kao grupa. Ivana igra kako igra. Soraya se gleda u gledalo. Znaš, Slavko shvatio to mrtav, ozbiljan. Čekaj. Genijalno. Joj, Bože. Ne, ali mi nemamo, mi ove dve pesme koje imamo baš su reči važne, u smislu da ako pogrešiš, propade sve.
Znaš, oni imaju ono scenski nastup, a mi šta imamo, mislim. Što stojiš, šetaš, pevaš. I da hoćeš, nemaš. Pa ne možeš, mislim. Možeš nešto malo kao, ti si tu, ja sam ovde, znaš. Ali to nije ništa. Treba pogoditi. A šta će? Sve za show. Pristali smo na... Još nismo pristali, potpisali za blamažu, što je vrlo važno u cijeloj priči. Znaš ono kao... Nema dalje. Ovo ti samo javno zezanje. Koje može da izazove grohote, smeha. Ma neki izazove, baš mi briga da ga. Zato ako mi neko bude sudio, ali uopšte, to bi rekao moćer, uopšte me ne interesuje. Ma daj bre, ja kažem kad je Lepa Lukić mogla sebi da dozvoli i da se sprda, mislim što ja ne mogu. Ona je bila sa Bokijem 13 i ne znam kim beš. Imala one na ptiće i ono na glavi. Šta je že? Ja sam ti promenio bateriju, znaš ti ima? Čak sam i Sari promenio. Pa to i ja kažem, ali veliki brat to ne razume. Ja sam se nadao sam se momentalno eliminacije, znaš, bez nominacije. Samo daj eliminaciju, elimination. Nažalost, one more round of hell. Mora još jedan purifying. Od sad kad negde putujem pa mi se izvine za neko, znaš, kao izvinite što nećemo imati to i to. Svašta. Znaš ono kad ljudi kažu izvinite, ali kao znate u hotelu nema interneta. Nema? Daj. Ma daj, samo? Samo interneta. Voda je li ima? Da. A ono daš legneš u kraj i samo čekaš. Govori veliki brat. Slobodane, ustaje. Govori veliki hotelijer. Hotelijer. I sa onog, kako zove onaj, concierge, kako ide? Oni što dole. Da, znam. Concierge, kako već sad ide concierge. Znam na što mislim nekako se izgovara. Mnogo sam piglo, Evo si. Kod se veće ribice postajem, Više, ovo nije loše. Jesi naučio pesmu? Jesam, većinu. Imam one greške tipa sebi samo ili samo i sebi. Znaš, ali to nije. Joj, čuti ta pesma. Jutro je. Kako me na Miljacka skače po živcima, ne mogu ti opiš. Nemam šta da obučem. NŠDO. Je sećaš te emisije, ne? Ne. To je vodila ona pevačica Ivana Elektra. Da? Znaš onu neku pojavu? Ona je bila prvo vodila onaj kviz. Neki. Pa i onda, čao. Pa i onda ubodila NŠDO, nemam šta da obučem. Pa je onda postala pevačica. Ali na kojoj televiziji? Ma nekoj sporednoj. Kablovskoj, valjda, ne znam. Da. Ja bih da pričam o nama, ti bez reči govoriš. To što me muči islama, ne, to što te muči islama, sebi samoj, sama sebi, sebi samoj napraviš.